Daleko od gradske vreve, bez asfalta i komšija, na samotnom vrhu brda, Maja i Zoran sa svojih 7 dece vode život koji je svetlosnim godinama udaljen od onog koji su ostavili u Beogradu. Njihov svakodnevni život nije obojan luksuzom, već iskrenom žrtvom, dubokom verom i bezuslovnom ljubavlju prema porodici. Kako izgleda svakodnevnica kada je vera oslonac i svetionik u svakom danu? Otkrite njihovu priču koja će vas inspirisati i izazvati na promišljanje. Majo, 2020. godine ste se vratili na Zoranovu dedovinu. Tako je. Čija je bila odluka? Zajednička? Ko je potencirao? Pa bilo je silom prilike, zbog korone smo prešli ovde, da boravimo na slobodi u prirodi, jer smo imali tu mogućnost, ovde smo bili obezbedili kao vikendicu i onda da ne bismo sedeli u Kaluđerici tamo u Beogradu zatvoreni, mi smo došli ovde. Sad, ja sam u tom trenutku bila zaposlena i imala sam mogućnost da radim svaki drugi dan. Bilo mi je daleko da putujem odavde. I tako sam sedela i razmišljala i gledajući ovu lepotu i prirodu, pošto imamo 7 dece i kao majka sam im najpotrebnije da budem uz njih i cijela situacija s koronom, ja sam odlučila da dam otkaz sa idejom da pređem da živim ovde u tom trenutku. Znači nisam još prešla, samo sa idejom. I onda smo se vratili za Beograd, pošto sam ja opet ostala u drugom stanju. Rodio se Lazar 2021. I onda smo naravno bili ovde celo leto i zapravo proleće, da. Kad dolazimo ovde i ja dolazim na tu prvi put na tu ideju da pređu deca u školu ovde, kako bi se oni ovde snašli, jer zaista nam je lepši i lakši život bio ovde nego u Beogradu. I onda sam u dogovoru sa decom otišli da vidimo kakva je škola, da li bi oni tu mogli da idu u školu i tako dalje i otišli smo i odmah su se nekako i upisali i oni su krenuli i svidelo im se i oni su doneli odluku da hoće da ostanu ovde, znači deca. Sad, suprug naravno nije mogo da bude sa nama zato što on radi u Beogradu i radi i dan danas na selu. Nažalost, nije da nije moguće, ali treba dobro da se osmisli ta ideja i da se, ja mislim, ima neki početni kapital da bi mogao da se napravi neki posao od kog može da se živi u selu. Mi sa 7 dece ne možemo da napravimo neku ušteđevinu jer imamo zaista velike troškove svakodnevne oko hrane samo. Ja želim da ovde proizvedem u bašti nešto da imamo domaće da pojedemo i volela bi da imamo u nekoj budućnosti i nešto od stoke da zapatimo, da imamo domaće jaje, domaće mleko ili domaće meso. Mi to sada još uvek moramo sve da kupujemo. Jer suprug ne može da bude ovde da to mi sad gajimo, a ja ne mogu sama sa 7 dece. Tako da imamo te neke ideje i mi smo napravili taj prvi korak, deca su se složila, krenuli su u školu i ja sam ovde sa njima, suprug radi u Beogradu, dolazi kad god može, kad je u prilici, pomaže koliko može i fizički, naravno materijalno živimo od toga što on zaradi u Beogradu. Zoki, moram ti se prvo zahvalim što si pristao na ovaj razgovor. Iako su neke televizije želele da snime razgovor sa vama, niste pristali, ali samo ste pristali, a ne znate ni vi zašto. Pa ne znam, jeste, da. Mi smo imali pozive, sad ne govorim, televizija sa nacionalnom frekvencijom, pozive gradonačelnik da nam dođe u kuću, tako neke pozive. Međutim, odbili smo sve to, mislim prvo što pola tih stvari su bile politička pozadina toga, zato nisam hteo da kompromitujem svoju porodicu u tom nekom pravcu. Ovo sa tobom, iako te nisam poznavao, mi je delovalo da je totalno drugi cilj i svrha i ovog razgovora i posete i eto, zato smo i pristali. Iako te nisam poznavao, sad sam tek ubeđen da je to. Hvala ti još jednom. Koliko imate do prvog asfalta? Pa mi odavde od kuće imamo 2 puta. Jedan put kraći je 2,7, skoro 3 km do asfalta. Ovaj duži put je seoski put glavni koji ide dole, on je nekih 4,5 km.
Da kažem, ajde, opština nam je pomogla u tom nekom smislu, da kad su čuli da smo se mi vratili ovde na selo, da nam pročiste taj i kraći put i da moguće da kako se zove, brže stižemo. Međutim, to je seoski put makadam koji, recimo, ako se ne održava redovno, za godinu, dve vode ga odnesu i već se naprave rupe i sve to je, trebalo bi stalno to da se i čisti i obnavlja, ali u principu smo zadovoljni. Može da se koristi put, ali kažem, a kad ga nađu velike vode, naprave probleme, onda posle opet se prepušta na milost, nemilost, da će neko stići da i naš taj put očiste, jer ima mnogo puteva koji mora da održavaju. Tako da, eto, to je to. Deca su nam ovde u školi. Zahvaljujući opštini Brus, koja to je jedna od retkih opština, sad ne znam kako po drugim mestima da li daju, za decu koji žive ovako u ovim seoskim područjima, opština Brus obezbeđuje kombi, znači koji svako jutro dolazi po decu, vodi ih u školu, po završetku nastave vraća ih kući, što je jedna velika olakšica i pre svega za Maju koja je tu sa njima, kažem, stalno, velika je to olakšica i mislim, jer bi u suprotnom, mi da smo i u Beogradu, tamo deca dok sam išao u školu, iako je mi relativno bila blizu škole, ove male, prvi, drugi razred sam morao svako jutro da dovezem, da idem po njih i opet je to na neki način, mislim, obaveza. Samo u Beogradu bi imao besplatne udžbenike za decu. Da, u Beogradu bi imali besplatne udžbenike, ali sve ostalo, znači. Ali ovo mnogo više znači. Da, u Beogradu bi imali besplatne udžbenike, međutim ovde takođe škola, opet zahvaljujući ljudima iz škole, direktoru škole, pre svega gospodinu Antiću, su nam i prošle godine, iako nisu sledovale knjige za decu, obezbedili besplatne knjige. Naravno, dovijeći se od ovde, od Amove. Mislim, čak su oni insistirali da mi ne kupujemo knjige, nego da sačekamo i da će oni obezbediti. Svaka im čast. Ti si rođena u Beogradu? Jesam. Kako ti je bilo kad si došla ovde i ostala prvi put sama sa djecom u ovoj divljini? Prelepo. Da, jesi se plašila od divljih životinja? Ne plašim se uopšte. Zašto bi se plašila? Mi smo u kući kada pade mrak, mislim, nismo napolju. U toku dana idemo da se šetamo. Iskreno rečeno, mnogo nam je lakše bilo ranije. U poslednjih godinu, dve su se napatile, da kažem, divlje svinje. I ima ih više nego ranije. I sada malo smo više oprezniji kad idemo, ali ne plašim se. Vukova? Pa ja sam imala jednu kao misao u glavi kada sam odlučila da pređemo da živim. Kako su ljudi živeli vekovima na selu i bez ikakvog, mislim, bez grada uopšte. Sami su imali svoj sistem za preživljavanje. Nikad nikome, mislim, bilo je tu svega i svačega, ali šta, pa imamo mi u Beogradu, odnosno u gradu, imamo isto rizik neki. Čovjek može da strada bilo gde. Opet, znači, vraćamo se na uzrok, a to je da sam došla sama do spoznaje da je sve u Božjim rukama. I da mi ne možemo tu mnogo da se brinemo, mislim, glupo je se brinemo, jer ipak Bog daje zadnju reč svemu. Kad si rekla to u Božjim rukama, za vas veliku ulogu ovde ima taj verski život. Nije verski, kako će da ga, verujući život i manastir i molitve. Jeste. Mi smo svake nedelje na liturgiji i ranije smo i praznicima, ali zbog dece i pošto sam ja sama ovde sa malom decom koji nema ko da čuva, kad su veliki u školi, onda ne možemo praznicima da služimo. To jest ja pomažem ocu Damaskinu u manastiru Strmac, pevam za pevnicom. U početku smo bili, da kažem, samo mi, hvala Bogu, počeli su da dolaze još neki iz Brusa. Ima tu par devojaka koje dolaze da pomažu i to nam je nekako zaista sastavni deo života. Ja ne bi mogla da zamislim život bez liturgije i bez Boga, bez obzira da sam ovde ili u Beogradu. Mi nekako, kako smo se uzeli, mi smo krenuli svake nedelje na liturgiju i decu da vodimo, da pričešćujemo i eto, naš najveći oslonac i uzdanice je Gospod Bog. A šta ovo selo ima, a druga nemaju?
Pa, subjektivno gledano, ovo selo ima, ja sam ovde provodio letnje raspuste, gde mi je bilo mnogo lepo, znači, i tada, u to vreme je bila ogromna razlika između Beograda i sela. Kao dete, osjeća se ta sloboda, za razliku od Beograda, osjeća se ta sloboda koju čovek ovde ima. Mislim da najveća razlika između uopšte generalno gradova i sela je pre svega sloboda. Sloboda življenja, sama ljudska sloboda, sloboda u svakom smislu sloboda. Ovo selo, za razliku od mnogih, ja recimo je supruga kad smo se uzeli, ona mene vodila, sticam okolnosti, išli smo da obiđemo njena 2 sela, odakle su i otac i majka, kod Jagodine i tamo kod Koceljeve, i ja sam joj rekao da lepa su ta sela, rekao to nije kao ovo selo. I naravno, to su uverili ona kad je došla ovde prvi put, kad je došla ovde. Ovo selo prvo ima idealnu nadmorsku visinu. To je, znači, naša kuća je nekih 700 metara, 750 nadmorske visine. Najviši vrh u selu, Lokvenik, je nekih 1080 metara nadmorske visine, što čini stvarno idealno i za život i znači nije ono planina 1500 i pa preko. Sad, ima takođe u selu ovde ono što nama veoma bitno, imamo taj manastir Strmac dole gde imamo i službe i liturgije. Mislim, samo selo ima prirodnih lepota, netaknute prirode pre svega, znači vi sami ste se uverili da ovde u krugu od 5 do 10 km nemate nigde ništa, sem kućica tih seoskih, nemate nikakve zagađivače prirode. Selo Žarevo takođe ima prirodni izvor kisele vode, mineralne kisele vode, koja je u principu vrlo retka u Srbiji da se nađe. Sad, kažem, znači, pored tog mira i ono što ovo selo ima, to je, mislim, kao dobro, sad u tom smislu kao većina sela u Srbiji je da kad vi uveče legnete da spavate, vi čujete tišinu. To recimo nema nigde ni u gradu, nigde ni... Mislim, ja sticam okolnosti dolazim i ovde i u gradu sam. Mislim, meni u Beogradu treba jedno pola sata do sat vremena dok zaspim. Treba mi vremena da zaspim. Ovde ako ste umorni, kako legnete, tako ste zaspali. Tako ujutru ustajete, u tom položaju ustajete, spavate kao beba, naspavani ustajete. Ono što je zanimljivo recimo ovde je što u selu vama treba mnogo manje vremena da se naspavate. Da li zbog mira, da li koncentracije kiselnika koji je ovde mnogo veći, da li zbog čega, ne znam ni samo, ali vjerovatno sve to zajedno. Ali je čovek, pošto sticam okolnosti, Maja je rekla da ja sam sad relacija Beograd-Brus, ja tačno vidim dok sam u Beogradu, dok radim, počinjem da sivim ulicu, ne znam, ja 10 dana ovde u selu, ten se oporavi koža, mislim, čak moji prijatelji, drugari, primete kad se vratim iz sela, kao vidi se gde si bio, kao, znaš, baš, koža ti je drugačija, lice ti je drugačije, sve do veče. Tako da mnoge blagodati ima selo. Sad, grad još uvek ima to nešto što se taj neki novac vrti u gradu, tamo kao može da se zaradi, što jeste istina, ali mislim da se mnogo velika cena plaća u gradu. Za taj novac koji se zarađuje, ogromna cena se plaća. Mislim da čak i mnogi ljudi nisu ni svesni toga, te cene koje plaćaju u gradu, zarad tog novca koji mogu da zarade. Druga stvar je taj novac koji se zaradi u gradu, novac koji vi zaradite u gradu, daleko su veći troškovi u svakom smislu, tako da je više trošite i suma sumarest otprilike i na istom. Mi smo izabrali tu neku kombinaciju da zarađujemo u gradu, a trošimo u selu, što je možda najrentabilnije. Tako da, sad, ali dobro, mislim, mi iskreno, znate šta, iskreno i život u gradu, mi smo do 5 dece, tako i Gospod je uredio, mi smo do 5 dece u gradu i živeli i funkcionisali. Mislim da za višedetne porodice u gradu je život dosta otežan. Mnogo je lakše živeti u selu
Zato su i sela nekad ranije davala decu i davala i mislim selo je inače je mesto gde se daje hrana i daju se deca. Ono što je jednoj državi, da kažemo, za neku budućnost i najbitnije. Sada, malo jesu naša sela zamiru, možda nije malo, nego malo više. Mislim da bi trebao neki, sad ajde da ne ulazimo u politiku, ali neki državni, totalno radikalniji potez bi mora da se uradi da bi se selo živela, jer mislim da je srpska sela su dosta godinama, to je decenijama su bila zapostavljena, tako da sad mnogo bi trebalo tu i rada i svega i novca da bi se to oživelo i da bi se vratilo na staro. Sad, ako ikada ikome u budućnosti bude to u interesu, moći će, ali vidjet ćemo da li će se pronaći čovjek kome će biti to u interesu. Kako je pala odluka da to bude baš ovo selo? Pa tako što smo mi došli još s početka braka 2011. su Zoran i ja i Magdalena bila tada beba. I kad smo se popeli, kad smo skrenuli s asfalta zemljanim putem ovako, ovim seoskim, kroz šumu i tako, idemo, vozimo se i onda smo jednom trenutku morali da izađemo, nisu mogla kola da prođu i onda smo izašli peške i onda smo izašli iz šume i meni se ovo ukazalo kao raj na zemlji. Ja sam bila oduševljena. Toliko da gotovo da nisam zaplakala od lepote. Duh vremena je ostao sačuvan. Sad već više to nije taj izgled. I ja više tako ne doživljavam kao tad prvi put kad sam došla. I čini mi se da sam istog trenutka mogla da stvorim viziju mene sa decom kako se šetam ovde. Više mi zaista nije interesovalo ništa više. Ali to je bilo sad u tom trenutku kao neka mašta. Nije bilo to kao realnost, nego mašta. Onda smo to mi, Zoran je mnogo vole ovde kao dete, dolazio, provodio letnje raspuste kod babi i dede i mi smo to počeli da obnavljamo, znači tu staru seosku kuću napuštenu, eto da imamo mi da dođemo da boravimo kad imamo vremena i mogućnosti da budemo sa decom u prirodi. Pa smo zasadili i maline, kao i svi, vidite, posle su svi ovde došli, kogod je imao neki plac, povukli smo nogu, što se kaže u našem narodu, pa su i oni posadili te maline i onda je tu bio, ovo se zove inače ravni laz. Pun ravni laz bude leti, gotovo da smo živjeli kao nekad ono selo što je bilo kad smo mi bili mali, kad smo provodili vreme na selu, ko je imao prilike, verujem da je 80 ili 90% srpskog življa to imalo, tu priliku da bude na selu kod baki i deki kad smo bili mali. I meni je to isto bila velika odskočna daska da pređem da živim na selu. Da li si se pokajao u nekom trenutku? Ne, nisam se pokajao što su deca ovde. Imao sam dileme, naravno, kao otac sam imao dileme da li činim pravu stvar. Mislim, zapravo kad smo odlučili negde, više u stvari to bili dečije odluke i Majani su da hteli da probaju ovde, da vide. Mislim, ja sam u početku i nešto nisam baš ni slagao s tim, jer mi je bilo nešto prenagljeno, oni su to odlučili i malte ne pitali direktora škole, može, kreću, idemo, ostajemo tu i sve to mi je nešto navrat na nos. I nisam bio baš u prvom momentu, da kažem i ja nešto, i mi delovalo sve to nepromišljeno. Onda kasnije kad sam vidio da su deca zadovoljna tu, da deca, da im se sviđa škola, iako je manja sredina, iako je manje učenika, onda mi se vraćao par puta isto neki osjećaj i opet da li to činim pravu stvar, kao ostali smo decu ovde u nekoj školi seotskoj, nisu u Beogradu, druga deca će biti nešto, ne znam šta. Međutim, ono što se vidi kod dece je ogromna promena i u ponašanju i uopšte u zrelosti, tako da mnogo bolje utiče ova sredina na decu. Deca su, ja sam mislio da deca možda i neće biti zadovoljni, međutim oni su prezadovoljni ovde i životom, iako ovde sad, kod nas konkretno gde smo ovde, nema tu ni igraonica, nema prodavnice blizu, nema ništa.
ali recimo Bruce kao Bruce, iako je mala varošica, Bruce kao Bruce ima tako neke lepe sadržaje, Bruce recimo ima olimpijski bazen koji je fantastičan bazen, i leti nije ni gužva, nije ni i baš i fino i za kupanje i za sve ostalo. Tako da deca takođe imaju ove aktivnosti, onda idu na treninge, čerke treniraju odbojku, sin sad jedan krenuo trenira fudbal, vidjet ćemo kakve afinitete ima i zašto ima. Tako da, mislim, mi trenutno pravimo neko, kako bih rekao, da kažem, mi nismo, da kažemo, naravno, prešli, iako je supruga tu sa decom, ali još uvek je ovo neka sprega između grada i sela. Sad, ono što nama fali ovde da bi mi bili u selu i zašto ja živim jednog dana je da nađem način, da li u mom poslu kojim se bavim ili nešto drugo, da nađemo način da možda živimo ovde na selu i da grad Beograd viđemo tako ponekad godišnje. Neki put da odemo da obiđemo Beograd i da se definitivno preselimo ovde i da živimo ovde. Ono što, kažem ja, ono što vidim ovde je, meni kao muškarcu ovde je, kad provodim vreme ovde, ja vidim da ja ovde upravljam svojim životom. Iako sam sticam okolnosti iz svoje profesije, ja i u Beogradu, da kažem, radim privatno posao, pa mogu sve vreme da dirigujem i da pušam svojim vremenom. Međutim, opet to u Beogradu nekako nije tako, jer je valjda zbog obima posla i zbog svega, nekako si rob i tim mušterijama i obavezama i svim ostalim i opet je to nekako odrađivanje. Ovde u selu čovek jeste bukvalno rečeno domaćin, gazda i on upravlja svojim životom, svojim vremenom i svim svojim čime raspolaže. I to je ono što je najbitnija razlika među sela i grada. Sad, kažem, mi smo višedetna porodica, velike troškove imamo, pre svega za one osnovne stvari, znači hrana, garderoba, računi i ne znam ja. Tako da dok dođe na sve ostalo, treba nam vremena i treba dosta posla da bi moglo da se zaradi nešto više, da ono što imamo u planu, da proširimo kuću, da napravimo tu još neke objekte, da možemo da živimo samostalno kao seosko domaćinstvo i eventualno negde nam je u planu, ako bi uspeli, da napravimo nešto vezano za turizam, a da ove lepote ovog sela ponudimo i nekim ljudima iz grada da mogu da dođu da živaju. Koliko vam je prvi komšija udaljen? Zaseok Radmanovci, gore, to je u brdo iza nas, gore koji se vidi, pa imate kolima, ima nekih ovim putem oko 3 km, 2,5 do 3, ne znam tačno. Pešaka, ako idete, imate nekih pola sata, 45 minuta su prvo komšije. Pa tako negdje pola sata, 45 minuta, ne znam. Pojame. I to su Zaseok Radmanovci i imamo dole do manastira, bili ste dole, do manastira imate kolima jedno isto 10 minuta, 15 da se spustite kolima do manastira, do ovog oca Damaskina. On nam je takođe prvi komšija u suprotnom pravcu. Tako da, eto, tu smo sami, bez komšiluka, bez ičega. Ali ono što je zanimljivo je da, recimo mi sad, ja tamo u Beogradu, mi živimo u Kruđerici u Beogradu, znači Kruđerica znate, većina ljudi zna kako je naseljena Kruđerica, to je koliko gusto je naseljena Kruđerica. Nama se tamo dešavalo da na 15 dana nam niko ne dođe u kuću. Iako je kuća do kuće. A ovde u selu gde je ovolika, da kažemo, ova čuka je zabit, da kažemo ovako, kad pogledate neko sa strane, nama se posebno u letnji period, pa i zimi, dešavalo da svaki dan neko nam dođe na kafu, na ono, ispričamo se, ode, dođe sutra drugi i tako. Tako da, malo te ne taj društveni život za koji pre bi rekli da ovde da ne postoji u selu uopšte, zapravo taj društveni život je ovde mnogo bolji nego u samom Beogradu. Jer da li u Beogradu, mislim, družimo se mi u Beogradu kad odemo, naravno, imamo i u Beogradu prijatelje i sve to. Ali su ono što je zanimljivo,
mislim, imamo mi prijatelji u Beogradu i sve to, ali ovde su ljudi uopšte i ovde u selu i sam Brus drugačiji je mentalitet i sklop ljudi. Da li zato što ljudi valjda, mislim, žive tako kako žive svi, ono, nije skromnije, nego mirnije, normalnije. Uvek su otvoreni za pomoć, uvek je svako, posebno recimo Maja kad se pojavi mi kad se pojavimo, ali ajde Maja, pošto isput ide sama sa više dece kad se pojavi u gradu, u Beogradu se već osjeća to da ste donekle na smetnji. Jer sa više dece radite gužvu, sad trebaju svi da sačekaju dok se sva deca, u Brusu nije to, u Brusu nije tako, mnogo su ljudi ovde i srdačni, i otvoreni, i spremni na pomoć tako da kažem, i da su ovde inače prihvatili, stvarno su nas prihvatili i uopšte ljudi tako iz opštine i sam direktor škole i mnogi naš komšiluk i u pomoći su nam bili taj, da kažem, tu komšiluk imamo to i Luka jedan i ljudi tu, otac Damaskin koji to takođe nam pomaže kad vodimo neki problem. Tako da mislim da ovde kad nam se desi problem, više ljudi nam priteknu pomoć nego kad nam se desi u Beogradu problem. U Beogradu, recimo, za svaki problem morate da platite pomoć. To je sad vraćamo se ono zašto u Beogradu zarađuju se novac, ali s tim novcem plaćate i pomoć, plaćate i sve. Ovde možda manje novca se zarađuje, ali drugačije je društveni život ljudi. Da li si se pokajala? Ne. U nekom trenutku? Nisam se pokajala, ne uopšte. Imali smo priliku, morali smo se vratiti u Beograd, jer smo imali neki manji požar u kući. I onda smo se svi vratili u Beograd, deca su se vratila u svoju školu, opet gde su bili tamo u Beogradu i mislim da je to bilo dobro, zato što su oni posle tog određenog vremena koje su proveli u Beogradu stavili tačku na to gde žele da budu. Isto kao i ja. Da li vam nešto nedostaje ovdje? Ovde? Ono što bi nam stvarno ovde značilo, mislim, nama to jeste san, da kažem, je dobar put do kuće, to je broj 1. Dobar put do kuće, to je što mislim svakom selu treba. Sad ostalo, ne znam, isto mi sad... Mali stamben prostor, 50. Pa dobro, da, ono što da, nama kao porodici, da, jeste. Mi smo ovu kuću dedinu preuredili koja je mala kuća. Mislim, mi u principu možemo da se spakujemo i da tu svi i živimo i prenoćimo, ali sad, s obzirom da deca postaju sve veća i veća, nedostaje taj neki stambeni prostor. Tako da volili bi da razvijemo ovde možda taj neki seoski turizam, pa da se ovde svašta nešto napravi i ne znam ja, nama jeste negdje u planu da kažem te neke možda i brvnarice ili ove afre i kućice, tako nešto da napravimo sa nekim dečim igralištem lepim, pa možda čak i neki bazen, ali dobro, to je sve neka onako baš... Žijela konja. Pa i koje konje, čak ne bi bio planu i tu, pošto imamo neki potok tu da ga preusmerimo pa da napravimo i ribnjak jedan i tako. Svašta nešto imamo u planu, ali sad za sad ne možemo ništa. Tako da, ali vidjet ćemo. Ovo nam je takođe bilo, ova kuća kad smo krenuli, takođe nam je bila neverovatna stvar kad smo krenuli da adaptiramo, pokazat ću ima kasnije slike kako se ovo izgledalo. Eto, uz Božju pomoć se završilo i to i ova kuća sad je sposobljena za život. Treba dosta rada, dosta, mislim i ajde koliko novaca i ulaganja, ali treba dosta rada, ali vredovo, sve vredovo svaki je. Svako ko je započeo, on je i završio. Jeste. To je, da kažem, mi kad smo ovde došli da to sređujemo, moj drugar je jedan bio rekao, čak kaže kao, da li si normalan, kao uložiš ovde, bre, da li si normalan, kao, mislim da će ti se ovo isplatiti, ako sutra budeš prodavao, znaš, po koji ceni ćeš da prodaš, znaš, mislim, to su neka pitanja koja svaki gradski čovjek sebi postavlja kada ulaže novac u nešto, da će mu se to isplatiti, da će to eventualno sutra moći da proda, da unovči sve to. Ulaganje u selo ima neku drugu totalno i vrednost i konotaciju
vi u selu kad ulažete, vi ulažete u budućnost. To nije ulaganje u sebe, u svoj ćef, u svoj interes, u svoju zaradu. I ljudi koji su ranije živeli na selu, kad su ulagali i pravili kuće i pravili voćnjake i pravili, ne znam, krčili njive, krčili šume da naprave njive, oni su ulagali za pokoljenje. To je ta nesebična žrtva koju su naši preci imali, tu ljubav da podnesu tu nesebičnu žrtvu. To je ono što nama fali danas. Što svi mi gledamo sadašnji interes, sadašnji ćef, sadašnje sve, veliki će biti problem ako nam budu pokoljenja sudila. Sve sad i odmah. Da, sve sad i odmah. I ako može sve da se odmah unovči, ako može sve to. Mislim, zanimljiva činjenica, ono što bih sada, eto kažem, možda i mnogima poručio, suprug i ja smo dobili 3 devojčice prvo. I to smo hteli 3 dece zbog 3 dece. I Bog mi je dao 3 devojčice. I Bogu hvala, super je bilo, sve su se rađale žive, zdrave i lepe devojčice. Međutim, kad smo rešili, to je kad se javila ideja da ovu dedinu kuću ovde adaptiramo, meni je otac se upokojio. Ali on isto imao želju da on, eto, sticam okolnosti je otišao u Beograd, nije imao snage i ne znam ja da se vrati. Ono što je bitan detalj je da mi kad smo počeli da adaptiramo ovu dedinu kuću, u tom nekom periodu se rodio Petar. Sin. Sada jeste to nama Srbima da kažemo naslednici bitni, ali mislim da taj detalj ima veze jer zapustela imanja od naših deda i očeva i dedinih imanja, mislim da nisu dobra stvar za pokoljenja. Naravno, u kom smislu? Mislim da treba svako od nas ko ima neku dedovinu ili bilo šta da ima bilo gde, da barem nek ovdje pokosi trave. Nek očisti, nek nešto čačne oko toga. Da ne ostavi to onako baš duzdi da se zapustilo. Jer kažem, upravo da nam ne bi sudila i ta neka sad, ja kažem da nema naša buduća pokoljenja sudila, a da nam i naša prethodna, jer ovde su ljudi koji su živjeli na ovoj zemlji, recimo, ili bilo kom selu u Srbiji, oni su ostavili tu svoje živote, ostavili svoj rad, ostavili svoj život. I sada neko dođe i ostavi sve to i ne zanima ga više ništa vezano za to. Mislim da to nije dobra stvar. I za sam kraj, kao što sve pitam svoje sagovornike, imaš neku poruku za ljude koji se razmišljaju, koji su još uvek u gradu i razmišljaju da li da odu negde u selo ili da ostanu u gradu? Svakako bih podržala u toj ideji, ne moraju da pređu da žive, neka probaju. Mi smo došli probano 2 meseca. I onda smo posle doneli odluku. Znači, a ne može da škodi nikako čovjek da ima neku kućicu na selu, jer svi vapimo za tim odmorom. Pa šta rade ljudi po Beogradu, po gradovima kada žive? Rade cele godine i onda skupe neki iznos novca da bi išli da plate negde neku vikendicu, da bi proveli to vreme, a ovako možeš te pare da uložiš u svoje imanje i da budeš u svojoj kući i zaista ti ne treba onda ništa više. Zašto plaćati odmor kad ja mogu cele godine da živim taj odmor? Upravo to je meni bilo, upravo to. Zašto bi dolazila ovde na 10 dana ili na mesec, 2, u toku godine kad mogu da živim to? Naravno, plati se neka cena za to, svakako se plaća. Eto, mi plaćamo to što nismo zajedno, što smo razdvojeni. Ali se nadam i radimo na tome da jednog dana budemo ovde zajedno kao porodica. Ovo je trenutna žrtva koju mi podnosimo, to što nismo zajedno. Ali benefiti koje donosi život na selu, zdravlje, mir, svež vazduh, voda. Eto, imamo, posle će Zoran reći, ovde imamo, vidjet ćete, zaista je malo neobičan ovde
neobična priroda, nesvakidašnja. Imate uvek ili planinu ili ravnicu, a vi ste ovde negde između. Čardak ni na nebu ni na zemlji. I zaista je autentično i prelepo. Hvala ti na gostoprimstvu i na razgovoru. Hvala i vama na poseti, bilo na zadovoljstvo. Eto, kažem, ako će ovo ikome da barem neko malo podstakne da razmišljam tu temu, bit će zadovoljstvo. Nema na čemu, hvala i vama.